smještaj je bio ono, za svjetskog prvaka, stvarno evo, ne mogu lagati, bio je užasan. Smještaj je ono, 2 zvjezdice neki hotel, bez veze. Bez veze, dvorana ti je od Great Britain teama, u amaterskom. Mm-hmm. To je, znači, ono, sve imaju. Imaju 5 ringova, 6 ringova imaju. Jedan ti je cijeli zatvoren u plastiku, kao da boksaš na nadmorskoj visini, nešto, nemam pojma. Ujebote, nisam znao da to postoji. Ima ti, da, da. I onda ti ima neke sprave, ono, staviš masku pa treniraš, ne znam, nije, da bi će miriti nešto, nemam pojma. Ima tamo u slačioni sauna, hladna kupka, ono, perverzije, sve, sve, šta god treba imaš tamo, evo. Stvarno, uvjeti brutalni. Prvo sam ti, ja prvi put došao tamo, ono, sve, ono, javio su, znaš, upoznalo se to. Govori meni ovaj sparing partner, bio je ovaj iz Njemačke, 2 dečka, i govori on, nemoj se kao žuri za zagrijavati, znaš. Ja govorim, dobro, neću. Čovjek ti je u rimena stavlja bandaže, pa onda patike oblači po ure, pa onda se zagrijava, pa ga masiraju, pa ga pištoljen tamo drndače, znaš, užas, znaš, 5 sati. I onda dođe sparing i onda, znaš, ne reče uopće koji ide ti prvi, ti drugi, znaš, ne reče to, nego ti samo trebaš, moraš biti zagrijan. Svi 12 rundi, koliko radi, 10, 8, 12, moraš biti zagrijan i kad to reče uđe, ti uđeš. Kuriš. I to ti to... Jesi odmah prvi dan sparirao, odnosno kad ste bili taj? Da, odmah. I kako je to bilo? Mislim, jesi bio ono, ne, Joshua preko puta? Ne, oni su kao, ovi me pita kao, Marko, you bring war? Ja go, yes, whatever you want, znaš. I on su mislili da ću ja respektirat ga, ja odmah kreni ako, znaš. Ko da je Babić preko? Da, da, još gore. Još gore? Još gore. I ono, ono, tu smo se baš ono, malo, vamo reći, bilo je vatreno, rasparirao sam možda 2 ili 3 runde. Rekao si mi tad, pitao sam te nakon prvog dana, rekao si 3 runde da si sparirali i da si možda primio 1 ili 2 desne, ništa da, drugo. Da, niš drugo, ja sam mislio da će ono, stvarno, kakav je bio na meču, takav je bio na sparingu. I... Znači, disciplinirana, ali onako odmjeren. Malo radi, ništa. Stvarno, ja sam se, ono, nije da sam se razočara, nego ono, očekivao sam nešto više. Nešto, ono, svjetski prvo, znaš. A kakav je fizički, ali impresivan? Pa je, jak je. Je li jako klinču? Ali u klinču je slab, znači, baš slab, evo, iskreno, baš slab. Ne mogu, ja govorim, sad će kad uđem u klinč, znaš, ja baš iša forsira malo da vidim kakav je ono, da će osjeti malo snagu, ništa, vrate. Ništa, ja okrenem ga. Baš ono, u šoku sam bio. To sam sparirat 3 runde, onda smo, imaš, jedan dan radiš sparing, jedan dan tehnički sparing kao. A šta znači tehnički, tipa u tijelo ili nije, kao touch neko? Normalan sparing, ali on ti reče prvo koje kombinacije naprijed da radiš. Ono, sparirate i koristiš te par kombinacija šta usi koristi. A ja sam mu najbolje to radio, ja sam prva 3 tjedna svaki dan sparira s njim. Tehnički sparing obično najviše. Jedan dan smo radili 9 rundi. Ujebote. I ono, bilo je... Si mogao, je li ti bilo teško to? Nije, bilo teško, ja se najeo prije. A bilo je, znači, prvo su nas vozali sa tim hotelima, znaš, i onda su nas iz jednog hotela u drugi hotel, pa onda i vraćali nas u stari, znaš. I onaj, vodili nas u taj drugi hotel, u 2 je bio trening i vratili nas u stari sada. I dobro, sad govorim, gladan sam, a došli smo oko 1 sat. Ja govorim, na brzinu nešto pojesti, nisam ni doručkao ništa, i mi išli tamo neki Taco Bell, ne Taco Bell. Ma neke tortilje, ono, na brzinu. I pojedam te dvije, ja sam jednu, ja govorim, ima, znaš, gladan sam još, a da sam stao na jednu, bilo bi dobro. Ja govorim, ja još ću jednu, znaš, ja pojedam te 2 tortilje, brate, betonaža. Ja vidim da neću dobro sparirat, znaš. Mislim, ja govorim, tehnički sparing, pa nije me briga. I na kraju mi krenuli rad, brate, 9 rundi, on, znaš. I onda je stavio nekog, ovog, Šokrana, ovog, Njemca. To onda radi još 3, to ti to.